Radio KCN Jagodina 97,3 MHz. Upravo ste čuli pesmu Divna iluzija sa debi albuma Šibice, kant autorke Jelene Pranić, koja je gost Kopernikus Radio Jagodine. Jelena, dobrodošla kod nas. Hvala, bolje vas našla. Povod tvog dolaska je, evo, kao što sam i rekao, tvoj debi album pod nazivom Šibice, koji je izašao pre nekih mesec dana i dostupan je već na svim muzičkim platformama. Pa evo, za početak reci mi, jesi li zadovoljna kako šibice gore, kao što ti kažeš u svojoj pesmi? Prezadovoljna. Nekako, mislim, evo sad to sve polako ide, ali opet vidim reakcije i drugara i kolega i slušalaca, tako da baš su pozitivne reakcije. Baš sam zadovoljna. Ti si zapravo filmska producentkinja, ali si odlučila da se opustiš i u muzičke vode. Nekako je muzika, koliko znam, bila deo tvog života, pa mi reci, otkud ideja da se upustiš u muzičke vode? Muzika jeste prisutna kod mene skoro ceo život, još od malih nogu, i nekako i radila sam i te kavere i to me nije ispunjavalo skroz i onda sam želela da se oprobam u nečemu što ja stvaram. I onda je tako počelo, mislim, počela sam da pišem neke tekstove i eto, na kraju je došlo do ovoga da izbacim album. Da, evo, s kim si radila na tom albumu i reci mi kako izgledao taj proces, malo mi opiši. Radila sam sa dvojicom kolega, jedan je iz Jagodine, to je Petar Milutinović, basista i producent, i radila sam sa Nihilom Stanojevićem Nikolom, on je iz Despotovca i nekako Peru sam sasvim slučajno upoznala, svi su ga znali, mi smo se kao znali, ali hvala Stefanu Ristiću, mom školskom drugaru koji nas je spojio, s obzirom na to da je proces rada s jedne strane dugo trajao, ali u suštini proces
pronalaženja kolega s kojima sam radila trajao dugo i onda eto sticam okolnosti sam uspela da započnem saradnju s njima i da eto napravimo ovo. Da, lepo. Reci mi o kakvom se zvuku radi. Mnogi ga opisuju kao neki dream pop, ali hajde da malo približimo taj pojam našim slušalcima. Pa da, to je neka jednostavna pop forma, ali sa ima dosta atmosferičnosti. Predlažem da napravimo pauzu i da čujemo jednu pesmu sa tvog prvog albuma. Reci šta slušamo? Slušamo pesmu Ne izlazim. Slušamo pesmu Ne izlazim, pa nastavljamo razgovor. Uživajte. Čuli smo pesmu Ne izlazim. Jelena, evo reci mi šta je bila inspiracija za tekstove pesama? Toksični odnosi, neka lična iskustva da. I sve to što je uticalo na neka moja stanja koja nisu baš bila, pa da kažemo, dobra. Da. A s obzirom da se radi o tako nekim ličnim temama i da si sve tekstove sama pisala, da li je trebalo hrabrosti da sve to izneseš pred javnost, publici? Kako ja kažem u pesmi, verovala sam, trebalo mi je mnogo vremena, tako da za sve to je trebalo i hrabrosti i vremena i to da shvatim pre svega da to osjećanje i ta osjećanja koje sam imala nisu dobra, tako da sam sve to pretočila u muzičko stvaralištvo, u te tekstove i melodije i sad mi je dosta lakše. Je li delovalo terapeutski? Jeste. Da, kakvi su komentari slušalce? Se javio možda neko da kaže evo, prepoznao sam se ovde, Jelena, hvala ti ili nešto slično tome? Javljaju se i javljaju se čak i momci. Tako da muška populacija isto pronalazi sebe. Da, interesantno. Ajmo na još jednu pesmu. Šta predlažeš? Predlažem Verovala sam. Da, može. Da. Slušamo Verovala sam, pa nastavljamo razgovor. Trebalo
Čuli smo pesmu Verovala sam. Jelena, reci mi šta ti voliš da slušaš i koji su izvođači tebi inspirativni zbog čega? Jo, zavisi od raspoloženja, iskreno. Da? Ali volim da slušam Lauru Marling, ali to kad sam onako poludepresivnom stanju, Cranberries, obožavam Adele, tako da i London Grammar isto, dosta. Dobro, jesu oni malo uticali na ovaj zvuk koji ti prezentuješ na albumu? Jesu, sigurno, da. Da. Na početku sam rekao da se baviš filmskom produkcijom, znači ti si jedna umetnička duša onako u potpunosti, pa reci mi šta je na tom polju aktualno kod tebe? Trenutno imamo jedan kratkometražni igrani film Rujna zora Ivana Đurovića koji je započeo svoj festivalski život. Pre par meseci smo imali premijeru na Sarajevo film festivalu i to je baš super prošlo. Što se tiče tog filma, on sada ide na još neke festivale, to ćete biti obavešteni, objavljivat ćemo na mrežama i naravno u pripremi je još nešto, pa se sad u smislu sada apliciramo na neke konkurse, pronalazimo neka sredstva takođe sa kolegom koji je radio ovaj film, tako da eto to je, tu nikad kraja, to je nešto što taman završite jedan projekat i mislite da je gotov, on kreće na festivale, umeđu vremenu morate da krenete da pripremate drugi, da pronalazite sredstva, tako da je tu dosta dinamično. Ali ti uživaš u tome, je li tako? Pa da. Da, koliko ti je vizualni moment bitan u muzici? Mnogi izvođači objavljuju spotove koji su, onako da kažem, kratkometražni filmovi, mala umetnička dela, ti imaš spot za pesmu Verovala sam, pa za Šibice. Da li planiraš da izbaciš ti nešto novo, što se toga tiče? Volela bih i nadam se da će biti još jedan spot, ako ne, nema veze, bit će, nadam se, na drugom albumu. Bitan je vizualni moment, kako ne, jer kroz vizualno svakako izražavate ostale emocije, tako da još, mislim, da pomažete svojoj muzici da se bolje predstavi, prikaže i dođe do publike. Eto, ti si iz Jagodine, znači naša si, pa eto, reci mi šta je ono što tebe vezuje za ovaj grad? Joj, svašta. Porodica, drugari, uspomene, ne znam, nekako ja se uvek rado vraćam. Iako živim u Beogradu, pa mislim da dolazim jednom mesečno ili 2 puta mesečno, tako, kako kad, u zavisnosti od vremena. Kako su ti planovi što se tiče nastupa za dalje promocije muzike? Mogu da najavim promociju albuma. Jedna će biti u Beogradu 26. decembra od 20 časova u galeriji Polet, dok će druga biti u mom rodnom gradu 3. januara u Alternativnom kulturnom centru Svitac od 21 čas. Dakle, 3. januar, klub Svitac u Jagodini od 21 sat, svi su pozvani, svi su dobrodošli. Jelena, hvala ti puno na ovom razgovoru, želimo ti puno sreće sa novim pesmama, sa albumom, želimo ti još puno nastupa i evo reci mi šta slušamo za kraj? Za kraj slušamo vodeću pesmu na albumu Šibica. Eto, za kraj slušamo Šibice. Poštovani slušalci, hvala vam na pažnji i ostanite dalje uz program Kopernikus Radio Jagodine na 97,3 MHz. Šibice gore. Ne
Radio KCN Jagodina 97,3 MHz.